dobrodošli u moj novi video, ja sam Martina, ako me ne znate, iz moj prošli videa i kao što ste vidjeli u naslovu, u ovom videu radit ćemo moja kolekcija labela. Koju priču imam protiv sada. Bila sam u školi pa nisam mogla jutro sve nosim. I ako se zanimalo ovo mjesto se u Sephora Girls, ja držim svoje labela. Pa možemo da počnemo. Istina po kolekcijama. Ovo je part 1. Prva kolekcija je ova labela kolekcija. Koja imam 6 labela. I vrlo su super, izvinjavam se. I prvo labelo od njih je ovo Angel Star se zove. Skoro sam ga potrošila, nemam više. Miris je odličan, boja odlična, ali bojom se stvarno od duše. Da tu ga vidite. Uzela sam i marmice, da mogu da brišem. Pa idemo na sljedeće labelo. Sljedeće labelo je ovo moje drugo omiljeno, odnosno treće. Vitamin shake sa vitaminima. Ovo je ko sam ga potrošila. Miris je odličan boja, baš mi se sviđa kako je šaren. Boju nema, ali daje stvarno lijep sjaj i za ovako labelo boja je odlična. U sekundu završam lijep nešto mi kosa. Možemo da nastavimo. Ovo je moja labela, nekakve Red, Care i Color. Ovo je ko sam ga potrošila. Imam kao upis u sredini i sam sve. Mnogo svija. Sad ću da pokažem boju. Miris je odličan i ovo je kada ga malo stavit ću. I idem sljedeće labelo. Sljedeće labelo je ovo. Fruity Shine Cherry. Ovo je ko sam ga potrošila. Miris je savršen, boja svjetlo crvena sa sjajem. I odlično, dobila sam ga tate i obožavam ga. Odlično sam dobila tate. U stvari, ovo sve. I ste svi upratili sam iz ove kolekcije. Sljedeće labelo je ovo. Labelo Fruity Shine isto. Strawberry. Ova labelo je toliko staro, više ga idem koristim malo da ga pokažem. Miris je odvratno, boja odvratno. Što nije odvratno, bilo je to lijepo, ali kada je staro, mislim da ga stavljam. Ovo je malo omiljeno. Soft Rose i potrošila sam ga. Odvratno labelo. I to je bilo to za moju labela kolekciju. Sljedeća kolekcija je Baby Lips. Znači, imam još, ali će to biti u partu. Izbrala sam ova tri, moja omiljena toga. Prvo je ovo Baby Lips, ovako ja. Maybelline od Slimuna je. Ovo je ko sam ga potrošila. Mirisa nema, boju nema, ali stvarno osveživa se usne i odlično labelo. Sljedeće Baby Lips je ovo. Maybelline. Potrošila sam ga više. Miris je predivan. Ovako, da smeđu boje, sad ću njega da mi pogledam. I sve kako se sjaje. Vidite. I jedan Baby Lips Electro u ovo dva. Čujete kada ga obešete kako izgleda ovaj smeđi. Ovaj. Moj omiljeni je Electro. Nisam ga, poslušala sam ga ovoliko. Miris je odličan i boju sad se vam pokazam.
stvarno je dobra. I išao mi se sviđa zato što daje ovako jako rozu. Ovi jeliki, to su mi najbolji. To su obično i to je jako dobro. Sljedeća kolekcija je ovdje nema više kolekcija. Ajde, ovo je drugo. Ovoliko sam ga potrošila. Miris kaktus. Ovo je bela od kaktusa, bijelo je. Ne daje boju, ali takvu hidrataciju ima da ovo nije normalno. Ovo je bela je bog. On spašao na usta. Ovdje imamo rok. 2019. ruka svrti 8. I ako niste znali, ovo je bela kupila sam na Tenerifama u Španiji, Kanarsko ostrvo. I nije mi u čudu što je ovako dobro. Preporučujem ga ako odete tamo. Sljedeće je ovo lip smacker. Dobila sam ga od komšin. Onako miris odličan, hidratacije nema, ali ovako slatko u ovom pakovanju. Ovo je moj prvo omiljeno. Miris je odličan kokos. Ovo se stavila rups. Hidratacija je odlična, boja nenormalno dobra za ovo bezmodno belo. Dobro go bela mi se. Sad je ovo EOS. Ima miris strawberry, odnosno od jagode, ali kao sestre u torbi. Miris predivan, ovo vam je summer fruit. I stvarno je predivan. Sad je bilo ovo ovako slatko iz Beršike. Od jagode, miris jagoda i ljubičaste, ali ne daje ljubičastu boju, već neko kao mat. Znači je u Sephora, ali u Sephora je sjaj, obelo sjaj. Ovako gledalo se. Boja je odlična, hidratacija nema. Sve se obelo ovo. Potrošam ga ovoliko. Odlično miris, odlična boja, želka boja se da vam pokažem. Dobila sam ga od tate iz Nemačke. Sjaj se, daj sjajko. I osjećam. Jedno od mojih. Da, od mojih omiljenih jedno. I posljednji label za Paris One. Koja sam zaglavila Wings Lip Balm Stick Alerves. Ja sam ga za novo godinu, boja bila ovo gore roze i bilo je dobro da ga nisam uradila. To je bilo to za ovaj video. Vidimo se vam sljedećem videu i pozdrav. Imate veliki pozdrav od Tine.